ovo kako smo se dogovorili. Narode, samo mirno razgovara poslanik, nikakvih dobacivanja, ništa, samo mirno. Sve već je to. Dobro, dobro. Reći se tamo. Glavnog grada. Naš inspektor je vodila postupak u vezi sa šatorima i sa binom, evo kao što smo svi već upoznati. Evo onda ćemo saopštiti ovaj dio vezano za izvršenje. Došli smo da sprovedemo administrativno izvršenje i koliko je to moguće. Nije moguće. Evo, profesore. Znači, gospodo, došli ste u slobodnu teritoriju, molim vas, napuštite to. Prijatno, bezbednostno, što prije to bolje. Izvolite. Hvala, ništa, ne moguće provesti. Zapravo, idemo.